It was at this moment that he knew. He fucked up. Είπε με τη μάμου, τι είπε με ο πίτσο. Ού, μπήκα, βρε. Ιού, μπήκα. Что крадешь тут за банки? Что? Какой умер или какой курец? А, забрать ты не можешь более, глава. Black market, ты имаешь, брат, ты имаешь без конечно. Когда клипаш на мегал? Не. Знаешь ты, как у меня... Сиди, барбату, сиди! Сиди, Mhm. Vozočka. Ja mislim da njemu ne rade slušalice. Vozočku ne znam da li. Da? Ajde, pidi 2.60. Što je to? Kartica. Hotelice, dve, neposlije... Ja, nemoj da je piši. Bi. Imam dosije, mislim. Dosije? Dva velika. Jedan od 1000 minuta, drugi od 1 mesec. Evo, pretraži. Imam i ja, brud. Ne mogu, nema te ništa. Gepek. Čist. Šta bre Gepek, ili ima nešto? Pa nema nešto. Da kenjaš onda. Jau, ove! Ne, brate, nema živo pile, brate. Ne, nije to. Kako opet, ti pili jedino sad sa Marina, ne znam zašto. Voziš bez vozačke, da ne zvoli. Nije, ja sam obučena da le... Ajde da vozim. Četvorka, čisto sve, čisto. U redu. I platite reču, ovoj, dosije. Naravno, sigurno ću platiti od 1000. Da. Ajde. Da sjede. A se ga. Au. Ti tako lako da nabežeš, a? Jeli, Pinky. Čekaj, alo! Ne, to je speder. Nije se nabaj. Debili. Ne, uživ sam. Cigan, ne, cigani, ne! Ja ne umiš ove. Umro sam. Žurio si. Ne, ovo. Ma ne bove si. Sad ćemo mi to. Ubi ga bre, budi ti kita. Pa vodimo ga... Kako ga vodimo je... Tako, dođemo da ga ispucam, stanje, dođemo da ga ispucam. Ko je ovo? O, jeste dobro, gospodine. Ajmo. Proste, policajci, ono lice je pobjeglo i mjesta nesreće. Pa, vozač. Jajmo, ja sam živ.